Ovo je bila stvarno jedna brza sednica, vrlo detaljno pripremljena, bez neke diskusije, a svakako odluke, planovi, izmene planova, sve ono što smo usvojili na ovoj sednici, govori upravo o tome koliko se u gradu Pirotu radi, koliko se gradi, koliko se radilo i gradilo, a i dalje se nastavlja sa tim. I sve ovo, naravno, je važno za bolje funkcionisanje grada, za uređeniji grad Pirot i za kvalitetniji život naših sugrađana. Mogli smo da primetimo da je otprilike polovina tačaka dnevnog reda bila iz oblasti urbanizma i stambeno-komunalne delatnosti. I tu smo mogli da čujemo ovim odlukama koje smo donosili da imamo puno toga čime možemo da se pohvalimo. A to je pre svega, recimo, novo parkiralište kod javno parkiralište kod tvrđave Momčilov grad, novih 38 parking mesta, dva za invalide, elektropunjač koji je na toj lokaciji i tri slobodna mesta za punjanje električnih vozila. Zatim odluke o javnom osvetljenju, praktično o razgraničavanju obaveza i kompetencija između javnog preduzeća Komunalac i privatnog partnera, to je takođe jedna od odluka koja se donela. Ono što takođe želim da istaknem, a iz oblasti socijalne zaštite, to je mera koja nam je itekako bila potrebna, interventna novčana pomoć, zato što se ne tako često, ali se ljudi obraćaju sa problemom da im grad pomogne ukoliko dođe, ne daj Bože, do požara, poplava, traže pomoć od grada, a prosto mi nismo imali poziciju i najčešće mi smo pomagali i do sada i pomagat ćemo, ali najčešće to bilo iz tekuće budžetske rezerve. Sada imamo, znači, poziciju, tu interventnu novčanu pomoć, gde ćemo moći našim pojedincima, sugrađanima, ali i porodicama da pomognemo kad se nađu u teškom, jel tako, položaju, bilo da se radi o elementarnim nepogodama, pa su im uništeni objekti ili možda mašine, ili se radi o teškoj bolesti članova porodice. Tako da je to za svaku pohvalu i to jeste nešto što je nedostajalo. Pomenut ću svakako i etički kodeks funkcionera, usvojili smo ga na ovoj sednici i to jeste skup moralnih načela kojima ljudi koji su na javnim funkcijama moraju da se rukovode. Ima 12 načela u etičkom kodeksu, pomenut ću samo neke, pre svega vladavina prava, zakonitost, odgovornost, profesionalnost, domaćinsko upravljanje, poštovanje izborne volje građana, tako da je to jedan važan dokument za lokalnu samoupravu. O završnom računu ste već čuli, jel tako, od naše načelnice, šta da kažem, sem da ostvarenje prihoda izuzetno 99,9%, rashodi takođe blizu 90%, ono što je takođe dobro za grad Pirot, a to je tačka koju smo naknadno uvrstili na predlog gradskog veća, a to je dobra vest za Piroćance da grad Pirot postaje većinski akcionar privrednog društva Slobodna zona, koji itekako dobro posluje, tako da je to još jedna lepa vest. Otvaramo 10. juna kupališni kompleks, otvoreni bazen. Pozivam sve Piroćance da dođu na otvaranje. Kapija će biti otvorena već od 11 sati do kasnih večernjih sati sa puno i sportskog i kulturnog sadržaja. Pozivam Piroćance na jedan porodični dan druženja, tako da doneli smo na ovoj sednici i odluku da sportski centar preuzima upravljanje ovim kapitalnim objektom. Završili smo tu priču, investicija koja je vredna 500 miliona dinara i naravno pomenuću i novi poligon za obuku vozača, što je takođe investicija materijalno vrlo vredna, ali svakako će i ona omogućiti našim sugrađanima da obuku za vozače prolaze na jednom novom i uređenijem prostoru.